sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Na autoputu Vrbas-Subotica dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj je 10 lica povređeno. Među njima je 6 naših državljanina, 3 mađarska i 1 belgijski. Svi povređeni su pregledani u opštoj bolnici Vrbas, gde im je ukazana pomoć i pušteni su na kućno lečenje, saopštila je Slavica Otović, koordinator za odnose sa javnošću opšte bolnice Vrbas. U saobraćajnoj nesreći je učestvovao jedan putnički automobil i kombi sa prikolicom.